Dobrodošli u našu nedelju. Tema današnjeg izdanja bit će ko su to uzori mladih u Srbiji. Nećemo vam odmah reći ko su gosti, nego ćemo da idemo odmah van studija. Idemo malo do restorana Zlatni bokal. Tamo ćemo da pripremimo nedeljni ručak. U potrazi za savetom za ovo nedeljni ručak posetili smo restoran Zlatni bokal u Skadarli i sa kuvarom ovog restorana porazgovarali na temu svega što nas je zanimalo kada je hrana u pitanju. Na samom početku pitali smo ga zbog čega je današnji izbor na tradicionalnoj srpskoj kuhinji. Pa znate šta, ovo je, kako da kažem, tradicionalno, znači ovaj supa sa rezancima, to vam je, da kažem, fond, znači pileći fond sa rezancima. Da kažem, to je nešto naše tradicionalno, da kažem. To je salata, naravno, kiseli kupus, zimska salata inače. Kako se zove za glavno jelo, imamo tu, na primjer, bečku. Pet, to je moj izbor. Generalno, ja volim ovaj meso, to je sa pireom. Na pitanje šta najčešće stranci naručuju kada dođu u Zlatni bokal, odgovor je bio dobro poznat. Sva naša hrana je stvarno dobra. Mislim da se opredeljuje najviše baš za Karađorđevo i za bečku šniclu, iz razloga verovatno to nemaju kod sebe ili šta već, tako da ovaj, eto, to je njihov izbor, uz naravno roštelj, klasičan roštelj, znači ćevapi, pljeskavice i to sve što je naše autentično, da kažem, za nas. I za kraj pitali smo da li za male pare može da se pripremi dobar i kvalitetan ručak u Srbiji. Zavisi sve i od količine i sve. Na primjer, evo, ovo što nam je na stolu tu ne košta više od 500 dinara, tako da za solidno male pare može da se napravi nešto lepo. Evo nas u studiju i sada počinjemo da pričamo, dragi gledalci, u našoj nedelji. Ko su danas uzori mladih u Srbiji? Evo ja da vam predstavim najpre goste, evo krenut ću ovde. Suzana Perić, naša poznata modna kreatorka, Aleksandar Šapić, sportista, ali i predsednik opštine, tako, Novi Beograd, Dragoljub Đuričić, poznati muzičar, i Dušica Jakovljević, TV Lice, kako mogu, novinar i voditelj. Da. Tako, jeste. I imamo još jednog, molim vas, gosta, jel vidimo? Jel tako? Kako se zove? Kako se zove? Zove se Kira. Dobro. Kira, nije, bilo mi je žao da je ostavim ovaj sam. Da bude kod nas, jel, ove nedelje. Evo, čuli ste temu. Znači, interesuje me vaše mišljenje ko su danas uzori mladih u Srbiji. Hoću da krenem s ove leve strane, evo, Suzana. Nešto smo pričale pre nego što su se uključile kamere. Ja sam rekla nešto. Komentar sam stvarno, ja mislim, gledam tu i svoje perspektive. Mladi sami znaju ko su im uzori, ali nekako mi to malo pojednostavimo, pa kažem da su mladima uzori samo neke TV lica ili neke pevačice i sve. Ja ne smatram da je tako, pošto je moja kćerka je tinejdžerka sada, ima 12 godina, znači druži se sa svojom generacijom i malo starijim, i ja vidim da je sve više uzori neke strane ličnosti, da su im uzori sasvim iz drugih sfera sportiskinje i da, dobro, te blogerke i to, ali da je sve manje i manje uzor neke estradne ličnosti ili nešto što bi mi smatrali da ne bi bilo dobro za našu decu, da se stvarno sve više i više u Srbiji to pomaklo ka Evropi, da deca apsolutno nemaju više veze. Gore je što je nama uzor našoj generaciji nego što je njim. Ja se vi slažete sa Suzanom? Pa da, teško je sad da mi govorimo šta je, ko su uzor mladima, pošto nismo mladi. To za sebe. Pa sad kako se ko osjeća. Da, tako da, verovatno je to pitanje. Viš da se ja ovde mučim s ovom suknjom i mi izrazim. Da, mogli da odgovorimo, ali pretpostavljam da je to isto prilično šareno i da ne bi moglo baš da se... Sad ću da se samo ubacim. Recimo, jedno istraživanje iz duše 2016. godine. Uzori su im Đoković, Šešelj i Karleuš. To su prva tri mesta. Eto, šareno.
Šaren. Pa dobro, Čoković najspešni sportista, Karleuša se oblači dobro za njihove, ne mogu da vide to sve. Šešeljim je političan. Dobro, vi sportista i sad ste, da kažem, u tom svetu politike. E sad, šta mislite, da li ste bili više nekako, ajde reći ću uzor, jeste, jeste mnogim mladima bili kad ste bili sportista ili sad kao političar? Imate li proste taj osjećaj? Ja mislim kao sportista. Kao sportista? Pa logičnije mi nekako. Pa dobro, i političari su uzori. Uzori? Možda, pa, možda izazivaju neko strah poštovanje. Samo potencijalnim političarima. Dakle, sasvim prirodno. Ja, recimo, onako imam dosta godina i dosta to pratim. Htio ili ne. Dobro. I znam kako se to razvijalo. Dakle, pojavom i razvojem informatike proširio se spektar uzora, ali to je sasvim prirodno i sasvim logično. Dakle, imate ljude koji lajkuju sami sebe. Lajk je napravio čudo u svijetu. I onda sami sebe lajkuju i onda su oni sami sebi i dole. A da, dosta je to ovako malo poremećeno. Recimo, ja pamtim kad se pojavio Šapić kao vaterpolista, kao mlad, posebno što se pojavio iz kluba koji nije baš davao neke velike sportiste u tom trenutku, a toliko je bio dominantan. U Herceg-Novom ja znam puno djece kojima je Aca bio baš onako ozbiljan idol tog vremena, a kasnije, boga mi, cijeloj zemlji. Ja ne znam, vi ste ono toliko fascinantni kao vaterpolisti da ja sam igrao vaterpolo kao klinac, tako da sam to htio. Vaterpolo je jedan od retkih sportova koji je uspeo kroz sve ove godine od raspada one stare Jugoslavije, pa onda sve naredne države koje smo menjali da zadrže zaista jedan nivo. Apsolutno nevjerovatno. Apsolutno nevjerovatno. Visoki, kako su se generacije menjale, rezultat je ostajao. Ali da niste bili idoli i uzori, ne bi se rađali novi. Mislim da je tu ustavljeno. To jest, jest. E sad mene Dušica interesuje, s obzirom da ti sad vodiš, jeli, vrlo gledan realiti. Najgledaniji, jeste. Pa onda ti imaš, da tako kažem, te informacije sada potpuno sa neke druge strane. Evo, mislim, dosta su i te ličnosti iz realitija postaju zapravo uzori mladim ljudima. Da, pa mislim, ja tu... Još Anika crla farmu, pa su me stalno pitali, dobro, sada se mladi vole u tom momentu neke ličnosti koje su čak bile iz nekog kriminalnog miljeja, pa su se slikala deca sa njima na ulici i ovi, naravno, sam ja bila negdje na udaru kao voditelj toga da objasnim zašto je to tako i da li je to okej ili nije. Ja imam dvoje dece koje imaju 8 i 10, to znači 11 godina i oni gledaju također preko toga da to nešto što ja radim, također sve te modele ponašanja. Ja sam uvijek zastupala tezu da je uporište i da je podloga svega i vaspitanja deci i onoga ko će im biti uzori ili neki anti-uzori, da je u porodici. I da ukoliko mi vaspitamo decu što su dobre, što loši modeli ponašanja na pravi način i ukoliko im damo širok spektar, pa i da vide šta je ono što ne valja možda ili kako ne valja, a da li je tu malo veći problem tebi s obzirom da ti vodiš takav program? Ne, apsolutno. Zato što ovi moja deca apsolutno imaju uzore koje imaju i svi njihovi vršnjaci. Jedina razlika u odnosu na to kad smo mi bili klinci i sada kad su oni u tim godinama, jeste što mi nismo imali gejmere, youtubere i blogerke, a oni imaju. I sad ja sam mojoj ćerki rekla, ok, pročitat ćeš knjigu neke blogerke, ako pročitaš tri neke druge između. I to je rezultiralo time da je ona sada, pošto sada voli horror filmove da gleda, kupila Stephena Kinga, ovoliku knjigu i već onako guta to štivo. Koje, mislim, on je fantastičan pisac, to nema šta, i uhvatila se za to. Znači, sve može i mogu i youtuberi, i blogeri, i gejmeri, samo ako postoje i druge opcije. Dobra, a da li oni tebe pitaju, ok, mama, ti vodiš, kako da kažem, tu emisiju u kojoj se pojavljuju malo i malo više ličnosti koje su sumnjivog morala i tako dalje, da li te pitaju to? Mislim, otvorite novine, bilo koje, pa ćete vidjeti da gdje deca nema, on će otići u frizerski salon ili će sesti bilo gde, uzeti novine i vidjeti polugole žene. I to mnogo gori sadržaj nego što će vidjeti u bilo kom realitiju. Tako da, prosto ne pitaju me, nikada oni znaju što je dobro, što je pogrešno. Čak, eto, nešto što je mene možda u nekom momentu da sam... A ko ih je uputio da znaju šta je dobro, šta je pogrešno? Pa ja, okruženje, njihov otac, moji roditelji, misli oni sa kojima su oni druži. Dobro. Evo imamo telefonsko uključenje, Verica Rakočević. Verice? Molim. Dobar dan, kako ste? Prekletno.
Dobro, znači nedelju provodite tako što se lečite. Pa ne lečite se, nema vremena da se... Nemate vremena, pa znam ja. A kažete mi kako provodite nedelju, nešto spremate lepo za nedeljni ručak? Ne spremam ništa, odlično se do prve pizzerije da uzmem veću da se stopi u opštavnom stanju oko njegovog koncerta. Da, da. Tako da on je u pizzeriji. A onda ja moram da budem dobra žena pa da budem mirna i da ga ne uznemiravam, da smetaju mu miris i kuhinje, tako da ovdje samo donesem najverovatnije špicu. Šalim se za nedelju, obično neko se sprema, međutim ovoga puta sam ja uzela to na sebe, to je list sa brokolima i lukom. I to je naš nedeljni specijalitet, nekako napravili smo kao tradiciju da nedeljni jedemo list sa brokolima. Ne znam kako će ispasti, na moj način na Venkovi ispada uvek savršeno, ali kako god da ispadne morate da jede zato što nema izbora. sigurno. Znači nedeljom se ipak trudite da nekako se opustite, odmorite. Da. Ovoga puta ne, stvarno. Dobro, ovoga puta, ali mislim generalno. Ali naravno, bili smo malo duže u gradu što je na mene delovalo stresno pa sam se razbolela. Tako da, evo, vraćam se svojoj prirodi, svojoj kući, tako da će ručak kakav god daje da prija. Dobro. Ništa, Verice, hvala vam, odmorite se. Znam, sljedeće nedelje vidimo se u Narodnom pozorištu i na velikoj sceni, gdje ćemo da uživamo u muzici Veljka Kuzmančevića. Sad, evo, kada smo pomenuli ove reality ličnosti, sad se nama interesuje, prosto tvoje mišljenje, da li takve ličnosti mogu i treba zapravo da budu uzori mladim? Ne, mislim, mladi, dušica je objasna, zavisi ko kako ima temelje i svoje porodice, ko je kako odgojen i ko će kome da bude uzor, to je stvarno individualno. Mislim, ne mogu ja da kažem da ne trebaju, pošto možda neko želi da se identifikuje sa takvom osobom i možda iz tog okruženja ljudi žele da im deca postanu takva. Mislim, mnogo tih, ja možda nisam ni za Pinkove zvezdice ili Pinkove zvezde, pa to nije moje da ja to biram. Gde će ko da se takmiči? Čak Tiffany Zama, kad bi to toliko htela, ja bi možda na neki način morala da prihvatim, da podržim, ne, ali da prihvatim. Tako da, moje lično stav je da ne bi trebalo, zato što trebaju da grade individualno svoju ličnost, da uzori treba da im budu kao Šapić i svi ostali sportisti, ljudi, pa čak i mi neki koji smo od svojim trudom i radom došli do nečega. Možda je bilo teško, možda je bilo drugačije, možda će njima biti lakše, jer smo mi svi živjeli u nekom drugom vremenu i mi smo mnogo naporni, pa im pričamo kako je nama bilo, kako smo mi odgajani, kako smo mi išli u 7.15 u krevet posle crtajića. Mislim, to stvarno smara, razumem. I koliko je moj tata neuropsijatar bio strog, pa nije dao da ja završim, da upišem dizajn, nego sam studirala medicinu. Mislim, kad ona to čuje, da joj se prevrče kosa na glavi. Ali, vjerovatno, tu neki balans treba. Ja nemam ništa protiv ni jednog jedinog uzora, ukoliko on nije 100% samo to izbor. Šta vi kažete na ovo? Je bi trebalo ovakve ličnosti da prijeđu? Pa svako bira sam svoj uzor. Ja nešto nisam siguran baš da i ličnosti, i ljudi koji učestvuju u tim reality emisijama nekako da poprilično brzo popularni su dosta dok to traje. Ali brzo se i zaborave. Tako je neki moj utisak, da to nema baš neku preteranu težinu. I također u jednom momentu mislim da je Suzana rekla, mislim da to čak gledaju mnogo više stariji nego mladi na taj način. I da ih mnogo čak više gledaju kao, a možda i anti-uzore, jer dobar deo tih ljudi, nažalost, iz tih emisija izađe na kraju, jedan mali broj njih profitira. A dobar deo njih izađe u gorem stanju nego što je ušao. Što meni tu sad smeta i stalno mi smeta što se potencira u svemu što se dešava, ne samo u Srbiji, nego u svetu. Reality je trend poslednjih 20 godina televizijski. I mi ne možemo da pobegnemo od toga. Mi mnogo imamo, odnosno u svetu i kod nas, mnogo više loših uzora i modela ponašanja i koji nisu dobri za mlade ili se serviraju ovako ili onako, nego što je to reality. Reality ima svoju formu, ima naravno, ok, zanimljiv je, ima brza dešavanja itd. Ali to ne moraju da budu, ima i tu potpuno dobrih modela ponašanja i nekih ličnosti koje umeju i u konfliktu da se ponesu. Neko se uvijek hvatamo za ekstrem. Meni ono što je isključivost me u bilo kom smislu stvarno pogađa i kao što sad sedi reality,
loše, ne mora da znači. I tako ako se posmatra, ja sam radila na Velikom bratu, prvom koji je bio i bavila se realitim i kroz Sezljubav koja je neka vrsta, opet, reality programa prikazuje ljude, njihove realne živote i realne probleme. I evo, 15 godina sam u tome. I vrlo sam čitala i literaturu koja se bavi reality programima, psihološku koja se bavi upravo time i podelom ponašanja ljudi u zatvorenom prostoru, time kao eksperimentom ili onome što ono plasira ili pokazuje. Tako da to i tekako ne mora da bude sad na kraju. Da, upravo to sam ja i počela da govorim, da nisam siguran reality forma sama po sebi je prosto tamo jesu dozvoljene neke stvari, on je tako i napravljen. Ja lično imam protiv realitija drugo nešto, samog plasmana i količine i načina koji se plasira. Znači, po meni bi tu trebalo da se povede računa kad je realiti, koga gleda, na koji način. Ja sam živo u inostranstvu i možeš da platiš, možeš u određenom terminu da gledaš, ali jednostavno u realitiju su neke stvari dozvoljene. Ja mislim da je mnogo veći problem kada se ljudi nalaze na drugim mestima, odgovornim mestima. Pa i političkim. I dozvoljavaju sebi možda nekako. Ne, dozvoljavaju sebi jedno nevaspitano ponašanje. Dozvoljavaju sebi ponašanje koje apsolutno ne odgovara na kraju krajeva mesto na kojoj su se našli. Pa čak i ako su se slučajno našli na tom mestu, spletom okolnosti, moraju da povede računa jer određene pozicije u društvu koje nosite morate da pazite kako se ponašate jer tada postavljate nove modele ponašanja. Tako da što se tiče ponašanja u realitiju, ta forma jeste takva. Kako je Dušica rekla, tamo se ljudi različito ponašaju, ali je tamo praktično sve dozvoljeno. I ono što sam ja rekao, moj lični utisak je da najveći broj njih iz realitija baš ne izađe kao pobednici, zato što je on baš takav zatvoren prostor i onda ti misliš puno sam na televiziji, bit će to super, a to se obično okrene. Ali mislim da društvo i poziciju u društvu koje svi mi zauzima pozicije i kada si ugledan dizajner, muzičar, književnik, to je sve, znači imaš neko svoje mesto u društvu, to iziskuje da se povede računa na koji način se ljudi ponašaju. Mislim da je to daleko veći problem nego ponašanje u tom realitiju. Da, evo Ana Bebić su sada. Evo samo da nam se Ana Bebić pridruži. Evo Ana, izvolite ovde. Evo uveliko mi, dobar dan, dobrodošli u našu nedelju. Evo mi uveliko pričamo o tome ko su uzori mladih u Srbiji. Evo sad će Dragulju Boći nešto da kaže, pa me onda interesuje da se uključite baš prosto i vaše mišljenje. Ja smatram da je strašno velika odgovornost medija prema društvu, odnosno prema građanima, prema stvaranju i odrastanju mladih ljudi. Ono što smo ovdje pričali, nismo rekli, ja iskreno, ja ništa od toga ne bih zabranio, prvo zato što kada bih ja mogao da nekome nešto zabranim, a da cijel život posvetim nekim slobodama koje sam sam sebi realizovao. Ali, jedna stvar koja je jako zanimljiva, kad odete ranije, prije 20-30 godina, odete u neki hotel, u inostranstvo i cap, moraš da platiš da gledaš porno film. Pa prijatelju, plati pa ga gledaj. Dakle, ja bih apsolutno... Za mene, recimo, reality i ovi programi su za mene lično budalaštva. Čista budalaštva. Oni donose neke velike pare, to se nešto obraća. Pošto je sve virtualno, virtualne valute, virtualno ovo. I taj program isto tako, on pravi nekakve velike pare. Ja, da Bog, da nikad ne pojavim ništa od takvog programa. Što se mene lično tiče. Ali nema ništa protiv da ljudi to vide. Međutim, upravo što ja sam rekao, o terminima kada, zašto i da li mi imamo onu drugu stranu pa da naše dijete može da bira. Imate 10 televizija, 10 istih realitija. Ne, vraćamo se mi. Uzori! Tako, pa ja ih ne gledam i ne znam, ali u principu sve to isto. Samo da vam kažem nešto. Htio ili ne, kući ja rijetko gledam televiziju. Svaka televizija ima od moje kolege koji ocjenjuju kako nam djeca pjevaju ili neki ljudi kako pjevaju. Ja imam utisak da ima više pjevača no građana. Ali vidim, morate da nabavite televizor, pošto... I ja ga imam. Ali zašto bi ja to gledao televizor? Ne skočim. Pa da, koliko imate programa na... Samo da vam nešto kažem. Ja sam iznenađen fenomenalno, ovo je dobar trenutak. Ja sam iznenađen fenomenalno koliko ljudi kriju da gledaju realitije. A sad ću vam reći zašto. Pojavio sam se na sceni 76. godine. Svirao sam u milion grupa. Šta sam sve uradio, majko moja? I ozbiljni građani ove zemlje, visoko obrazovani, mi se obraćaju sa Miki. Što mislite, zašto oni mene zovu Miki? Pa ja nisam nikad nadimak imao. Što mislite? Postoji Miki Đuričić, velika zvijezda realitija. Pa zar nije tako?
Dakle, ja dolazim u restoran, ej Miki, za tebe ovo, ej Miki ovdje. Šta me zovu Miki da vidim kad ja upravalim da postoji Miki Burić, koji je ovaj, velika zvijezda reality. Ajde. Dakle, ljudi kriju i lažu da to ne gleda. Očigledno da gleda. Ja pričamo, smatram da je... Ajde samo Anu da uključimo ovaj razgovor. Znači, eto, koje mišljenje? Uzori mladih u Srbiji. Mislite kosu ili da li... Vaše mišljenje, kosu, da. I ko bi trebalo da... Ma ne, ja sam sigurna, naravno da imam, mislim, svi ljudi koji su javno na televiziji, mislim da imaju neku obavezu da budu koliko toliko, jel ti ga, ovaj, uzor mladima i svim ostalima. Jel, opet mi nekako kreiramo šta, ne mislim šta se gleda, nego kako se generalno ponaša i ta slika treba i da izađe. Tako ja mislim da, ono, u suštini svi stvarno imaju mogućnost, sve zavisi samo šta vi želite da predstavite u svemu tome. Dušica, šta si htjela da se uključiš Dragoljubu, da kažeš upravo za... Ne, ja sam htjela da kažem da, apropo, naravno, još se poredi Miki sa njegovim imenom i tako dalje. Ali sam htjela da kažem da se ne radi samo o jednoj reality zvezdi koja je spavala s nekim, pa eto, postoje poznat i taj Miki, s obzirom da je neko koji sve vreme, on je sad u zadruzi, i to je čovek koji ima ogromno znanje koje sam sticao. On je igrač. Ne, nije on odbiljen igrač. On je neko koji je sa Tanjom Jovićević jedini našao zajednički jezik i zajedničke teme o čemu će da pričaju, s obzirom da je čovek koji je odrastao na Cepelinima i tako dalje. Sam je slušao to, koji je pogledao, kapitali se, kako si pogledao 200-300 filmova, kaže on, po 10-15 hiljada filmova, koliko je pogledao, o čemu zna da priča, o čemu zna da govori. Tako da nema veze, ali upravo se o toj isključivosti radi. Da neko, ej, ma to je Miki Đurišić, ma da, on je reality. Postoji, svuda i u muzici imate kvaliteta i kukolja, to imaju reality programu. Ja sam Miki negledan u posljednjim mojima, ali sam gledao ranije, kada su pokrenuli, da. I samo ću reći vezano za njega, Miki je jedan ozbiljan intelektualac. On je neobrazovan formalno možda, ali spektar obrazovanja koji on posjeduje, znači, ozbiljni intelektualac, što se tiče, on ima druge nesreće svoje probleme. Naravno, to je. Ali konkretno što se njega tiče. Ja sam se s njime namjerno sreo u kafani da porazgovaramo, tako da ja to znam. Da, on zaista je. A, dobro, on je svašta ovdje. Jedan od prvih realitija je bio zapravo operacija Twist. A jedan od... Da, pa dobro, jedan od... Da li se sjećaš kad sam bio vaš gost, šta sam rekao? Tako se ne sjećam. Šta sam rekao? Šta je rekao? To se stvarno, ja sjećam što je jučer bilo i što sam i zakasla. Ok, si rekao, ja vam, djeca, želim samo da vam izađete normalno. A to stvarno jeste. To sam rekao, majke mi mire. Zbog čega? Pa zato što prosto samo kad ste vi zatvoreni s nekim ljudima i kad ste ubačeni, ne svoje... Dobro, onda možda i neke reakcije, kako da kažem, nekako nesvesno radite nešto što možda, kako da kažem, ovako u životu, svašta možda da vas isprovocira, ne možete da se iskontrolišete. Mislim da dosta ljudi ne zna u suštini kako se ponaša, nego tek kad vide šta i kako, onda skuže o čemu se radi. E, sada imamo još, da tako kažem, jednu rubriku. Nataša Miljuš Aksentijević, znate je, glumica, ali sve više i ulozi voditeljke, imala, odnosno ima pitanja za vas. Baš me interesuje da čujemo Natašu. Pa da li je mislio kad je bio mali, kad poraste, da će bude mnogo velika faca? Ja imao tu ideju. Nismo čuli ko? Šapić, Aleksandar, da li ste mislili... A to sam ja htjela, evo, Nataša mi je uzela reči. Šta znači taj termin faca, ali... A jesi, znaš koliko ja imam spisak. U slučaju da kad sam bio mali, sam sanjao da budem jednog dana najbolji vaterpolista na svetu i jedan dan sam barem bio. Možda sam bio i dva, ali sam jedan bio sigurno. Bome ništa. Ostvario sam svoj san i tu sam možda ja u prednosti u odnosu na sve druge ljude koji se danas bavaju mojim poslom, što sam ja svoje snove ostvario. Da, to ipak treba imati neki san, naravno, postaviti sebi neke ciljeve i onda raditi na tome. Ajde, idemo dalje. Slušamo Natašu. Pitam Dušicu Jakovljević, mamu joj, može to da se kaže tako, kako ona ide unazad? Znači, ja je znam pre 10 godina, ona bila starija nego sad. Znači, ona sigurno nešto jede što mi drugi ne jedemo, jer nije se ono nešto bockala i to sve. Kako ide unazad? Evo, Nataša u svom fazonu, u stilu. Hvala ti mnogo. E, pa ne znam, ne. Jesam, jednom stavila sam, i odmah sam došla oko na snimanje zvezdice, nisam išla kod kozmetičara nikada. Ta genetika mi je dobra i s mamini statine strane.
I ovaj, znači, i onda sam otišla. Starija, ti si sve mlađa. Da, ali sve je do osmeha i energije, nema to. Jeste do energije. Ali dobro, činjenica da nemam neke bore sad tu, neke nešto bitne. Da imam, imam 37 godina, pa je normalno. Da što da ih imam. Ovaj, i onda sam ja došla tako ovaj, kod kozmetičarki i rekla, a šta imaš još od tih, jel mogu ja nešto? Rekla, da su bre normalno, što ti radim. I kaže, aj mi malo samo tu. Ovaj, usnu malo, ona kaže što je, kažem, daj samo da imi, onda to toliko bolelo. Pritom sam ja nistetoirana žena i otporna na taj bol, tik, tako iglica. Ali ovaj, meni to toliko bolelo, ja sam došla ovako na snimanje i rekla, evo vidi da sam radila. I svima pokazivala, međutim to bio hialuron, to trajalo, mislim da još malo ostalo, ali nisam ništa, ništa drugo. A rekla bih da jesam, stvarno, mislim, to je onako nek radi. Ajde, idemo dalje, Nataša, slušamo. Ana Bebić, to je ona devojka što peva. E, tu isto imam jednu anegdotu, ali ona ne znam uopšte ni ko sam ja. Čekaj, Ana Bebić, čekaj za Anu Bebić. Šta da pitam Anu Bebić? Ana Bebić, jesi udala, jesi rodila dete? Nije rodila, aha. Jel planirate bebu? Ma, kao glupo nešto. Sad pre nekoliko dana. A, pa sad, e, pa udala sam svima 10 dana i imam rodicu malo jače od pola godine. Tako da, eto, mislim da mi je predvidila da nije ni znala, tako da je to stalo. Imala još nešto, pošto nismo ništa, nisam ništa čula. To je bilo, to je. Za Dragoljuba, jel imamo pitanje? To je to. Evo, Nataša, postavljaš. Sad došli. Ovo, Rođe, nisam ništa čuo, meni je trebao prevodila za ovo. Nije, čuli smo, mi sve smo odgovorili. Ali, evo, ovo što je Nataša baš pitala Aleksandra, eto pitanje i za vas. Jeste bili, da tako kažem, svesni toga? Jeste postavili sebi neke ciljeve, Suzana, da ćeš ti jednog dana biti poznata kreatorka? Jesam, uvijek, mislim, isto što ja stvarno sam ono to želela. Ja čitav život da ovo radim i samo sam se za to opredelila i ja bukvalno radim sam. Znači to što je tata hteo da ti ideš nekim drugim putom. Ja sam to studirala i ono, svi iz prve, ja iz četvrte na osme. Ali jednostavno sam ovo želela i svim svojim srcem i svim svojim bićem sam u ovome i imam svoju tačnu sliku i zamisao kako to i viziju što želim. Moja vizija je bila da napravim brend koji će da bude jači od mene i to mislim da je i jes. Drago Ljube. A ja sam imao više toga u životu, periodično, ali recimo, ako ćemo iskreno... Što se tiče muzike? Molim? Što se tiče muzike? Pa što se tiče muzike, ja sam recimo želio da budem vaterpolista posebno. Ja sam poznavao lično Galeta Muškatirovića i on je rekao ljudima iz Hercegovine da sam ja vrlo talentovan golman. Međutim, Deja Dabović, drugi vaterpolista iz Hercegovine, me pogodio sa 4 metra u glavu loptom i sve snage, mislim da sam pao u nesvijest. I od tada sam nekako počeo da se plašim vode i muzika me ponijela. Ali snovi su dugi, ne valjaju kratki snovi. Dakle, ja još sanjarim. Ja još sanjam neke stvari koje moram da uradim. I kako bih rekao, kako sam stasavao, tako su se oni u meni sve više formirali. Ali kad se sjetim, kad me Vlatko Stefanovski zvao, paljte, 15. avgust 80. godine. Zove me Vlatko Stefanovski Krišom, jer smo mi tada bili članovi raznih grupa, ali vrlo odani i predani. Ne može to kao danas, sviram malo s ovim, malo sviram s ovim. Ne, ne, imaš svoju grupu. Dakle, ja sam jedan od rijetkih koji je čekao Vlatka i Bodana dok su bili u vojsci, da ni sa kim ne sviram dok se oni vrate iz vojske da bi mi nastavili dalje. Dakle, skoro 20 dana ja nisam spavao. Išao sam ulicom, nisam dodirivao zemlju. Čekao dan dogovora kada se nalazimo u Skoplju da počinjemo da vježbamo. To je nešto prosto nevjerovatno. I onda posle ništa me nije moglo srušiti. Ali apsolutno ništa. I neću da kažem da sam rano dosanjao snove. Ne, nego sam se stalno pitao da li sam ih dorastao. I još uvijek se pitam. I prošle ljeto sam imao jedan koncert u Vlatkom Stefanovskim na brodu Jadran u Tivtu ovo ljeto. Nekako mi se vratio čitav život unazad i vratili su mi se svi ljudi sa kojima sam svirao i tek sad imam neke ciljeve i sanjarim kako bih ja sad trebao, a već 50 godina sam ja zavljeno. I vas dve ću isto da pitam, ali evo sada... Dakle, san se ne može nekako dosanjati. Meni je strašno žao. Meni je strašno žao što sportisti nam idu rano u penziju. Pa dobro, to je prosto. Zato što je sasvim prirodno da fizička snaga pada. Pa i umetnici, baletski igrači.
Da, pa i oni, da, da, i oni isto. Dakle, to je ovako, ali znam ulogu, znam taj život sportista, ja sam kao klinac se divio i želio i sin mi je sportista sada i gledam kroz njega kako sve to ide, kako se sve to realizuje. Malo mi je žao što je ušlo u neke faze gladijatorstva, ali opet je sport. Vaš da pitam nešto, ali Nataša Miljuš vam je postavila pitanje, ali sad ćemo da vidimo, imamo isto jednu rubriku, zove se Insta ispovest, tako da ajde gledamo i slušamo Natašu i vraćamo se u studiju. Fenomen društvenih mreža uzeo je maha. U nastavku emisije našli smo se sa popularnom voditeljkom i glumicom Natašom Aksentijević Miljuš i porazgovarali o svim temama koje se tiču Instagrama. Na pitanje da li se seća kada je otvorila Instagram profil, uvek duhovita Nataša nam je odgovorila. Ne znam tačno kad je to bilo, ali se sećam da mi je moj kolega Peđa Damjanović rekao: Senjančuro, pa nemaš Instagram. Kako to, rekao, možeš to ti da mi napraviš da ja imam, kaže on, daj telefon i uključi mi, sve mi to tu instalira, kako se već to kaže. Stavi mi da mi svi ovi budu, što su mi na Facebooku, da mi budu i tu, to počelo da iskače, nešto svi pišti, onda sam rekla, molim te, možda ova obaveštenja, ugasiš da ne zvoni, da ne ciči. Naprimjer, pre 3 godine, 4, ne znam, koliko ima ta Instagram možda, ne znam. O slici koju je prvo objavila, kao i broju lajkova koje je imala, popularna glumica i voditeljka komentariše. Prva fotografija koju sam objavila, bila sam na terasi kod mojih prijatelja i jeli smo neki kolač i onda sam slikala taj kolač gde su ostale samo neke mrvice. To je bila prva fotografija i onda mi Ana to podesila kako da, ono, filter, kao da se ulepša ta fotografija, šta da se prazan tanjer ulepša, na tom Instagramu se sve ulepša, rekao ajde ulepšava i prazan tanjer i ne znam, lajkova koliko, 100, nešto tako, 50, nešto malo lajkova. Često se dešava da putem društvenih mreža javne ličnosti dobijaju nepristojne ponude, a da li je i ona imala problema sa istim? Nepristojne ponude meni uglavnom stižu od starije gospode. Oni imaju neke fantastične ideje, valjda bi voleli da ožene mlađu plavušu koja radi na televiziji, ima više kilograma, deluje im jako da mogu da potegne, pošto njima je verovatno potrebno da se potegne. Večito se vodi debata ceca ili jeca. Nataša u svom stilu na ovo pitanje odgovara. Ne posmatram profil Jelene Karleuše. Pa ne pratim je, pratim cecu. Ali to mora čovjek da bude podeljen, pa sad da voli i cecu ili jecu. Mora. Pa ja ne znam, meni je ceca kralj sad, kako? Ne mogu ja sad da kažem da, mislim, Jelenu Karleušu ne pratim, nju pogledati 100.000 miliona, ona je, što se kaže, fashion, a mene to ne zanima u životu, pa je zato ne pratim, ali ne mogu da kažem sad da je ta žena kreten kad joj i ona car. Instagram profili srpskih starleta su sve popularniji. Glumica tu pojavu komentariše na sebi svojstven način. Ne pratim Instagram profile starleta. To su ove kurve. Ne. Ne znam, njihov rad nisam probala. Ako neka je dobrovoljna da mi pokloni neki rad, da povedem ja i mog supruga i da ona pokloni pa da ja onda ocenim pa da kažem da li mi se dopada, to mogu. Ovako, kako ja znam? Jedno da pitam ove neke drugare što su probali pa da mi kažu. Za kraj osvrnuli smo se na popularne hashtagove i na šta je asociraju isti. Fashion? Fashion, da ti pukne glava. Hashtag fashion, odmah stavim pučići će mi glava. Eksplodirat će mi od fashiona. Seksi? Seksi. Sandra, seksi Sandra. Ti mega seksi Sandra. Da, hashtag seksi, fuck me, fuck me. To je isto hashtag fuck me, fuck me. Legs? Legs, ima i to. My heels, legs, heels, to ide zajedno, taj hashtag ide jedan pred drugom, heels i legs, pa ne znam, to valjda isto ove starlete okače. Food? Pa to me asocira na odmah da sam gladna, na problem, mi se rodi problem, hoću da jedem to što je na fotografiji, ne nešto drugo. TV show? TV show, my TV show, a nisam, eto, na primjer nikad ni to nisam uradila. Ja sam voditelj jednog TV showa i nikad ne okačem TV show. Možda da me vidi in the world everybody. Da li ovaj naš narod stvarno zna da pročita sve to? Alkohol. Alkohol? Ništa, tu uglavnom nema ljudi. To su neke čaše žive ili šampanjci i to. Evo nas u studiju, nastavljamo da pričamo. E sada me interesuje vas dve dame, da li ste sanjale da budete
poznate. Kako je rekla Nataša, face? Pa mislim da i zbog toga što sam sanjala, mislim da sam i tu gdje jesam. Mislim, sigurno, naravno, da ima još mogućnosti i prilika za još napredovanje dodatno, ali nekako, ja sam uvijek htjela da ja kao osoba i moje pjevanje izađemo van moje sobe. Nekako najbitnije mi je bilo da ljudima podijelim tu neku svoju energiju koju ima i da zajedno sa njima uživam na bini. Tako da, evo, to sam stvarno imala prilike da ostvarim. Mislim da ljudi ako dovoljno vjeruju u sebe, ako se stvarno trude za to, mislim, danas trebate imati malo sreće, naravno, u sve što se je... A malo više, ali dobro. Da, ali mislim da se uvijek rad, red i disciplina stvarno ispravlja. Dušice, si od malena vodila programe? Da, u osnovnoj školi i vodila sam dan škole svake, ali se nisam opterećivala, ja sam htjela budem glumica i to mi je kao negdje došlo jer sam... Moj tata se u mladosti, bili su oni i Vujke, najbolji drugovi. Ja sam sticam okolnosti išla u pozorište Boško Buhe i tamo se nešto promovavala, ali nisam nikada imala nikoga, mislim, iz porodice koja je imao ikakve veze sa javnim poslom ili uopšte s tim. I ja sam eto to tako radila i bila nešto talentovana za tu recitaciju i tako. Ništa to, samo sam bila upletena u rad škole, to sam se tako shvatala. I ovi drugi su više to prepoznali nego ja. I kad sam imala 17 godina, samo sam se prijavila za izbor na radio, tada se zvao Akademac. I otišla na audiciju i kad sam progovorila, oni su me primili jer je mene tata terao stalno da vežbam zbog sebe i zbog kulture govora koju smo negovali i da lepo govorim i to dan danas. I se ja bavim time, iako da evo 20 godina radim. Tako da nisam imala, jedna decu moju ne prenosim to da je, sad ja sam poznata ili poznatija ili manje poznata u nekim momentima svog života samo zbog popularnosti nekog formata koji radim. I ja sam novinar, radim taj svoj posao onako kako najbolje umem i znam. Mislim da je sada to neki vrhunac, da sam se ja posvetila tome i sazrela kako treba, ali oni nemaju, moje deca nemaju fascinaciju time i ne treba da imaju. Ja i branim svoj posao koji su. Ajde, Suzana, da vidimo kako je bilo na Srbija Fashion Weeku, da malo prokomentarišemo. Reč je o novoj kolekciji, je li tako? Ajde da vidimo šta Suzana, evo, preporučuješ našim damama. Vidim crvena boja. Ovo je kolekcija na Srbijan Fashion Weeku sada u Novom Sadu. Međutim, kolekcija je krenula puno ranije. Bila je u kući kralja Petra i time je inspirisana. To je kneginja. To je srpskim kneginjama povezano sa cijelim ovim mojom modom i trendom 2017. Onda sam ja imala tu jubilarnu proslavu u Sarajevu. Ja nisam dugo bila u Sarajevu, iako sam rođena Sarajka. I onda sam bila na Sarajevu Fashion Weeku. Međutim, Revija se zvala Carice. Da sad ne, kneginja je prešla u Carice da bi me tamo tako i dočekali. I onda posle toga je krenula na Serbian Fashion Week i to je sad kraj bio te kneginje koja je sad pretvorena u kraljicu. Ili ovo što sad imaš isto... Ne, ovo je iz nove kolekcije koja će da se prikaže 21. A nosiš svoje modele, tako? Pa većinom, svi znaju koji stavno duže. Prvo zato što svaki dan maltretiram te svoje ljude, oni me već kao da mi prave nešto po svom, a i on, mislim, ja stvarno volim to što radim i volim da nosim. Ja ne pravim ništa što se meni ne dopada, ja nikad nisam radila modu za muzeje. Mislim, svi, ja sam skroz neposredna i tu sam. Rođena sam u centru Sarajeva i sad živim u centru Beograda, samo sam Vasino i meni je to ko moja baš čarša. Ja sam zezam samo kao Limegdanska i tu sam kao deo toga i meni je moda svakodnevnica, ja svaki dan napravim nešto za sebe. To je meni, apsolutno. Ali moram da najavim ovu redu. Je li svoje, hoćeš, svoje modele, da tako kažem, prepoznaješ na drugim damama? Pa da, ali to je sad već toliko puno, mislim, 20 godina rada. One sve imaju najmanje, ne znam nija koliko moje komade. Ja više nisam ni opterećena time. Meni je to sada kao deo mog života. Ja mislim da sam prije jedno 10 godina bilo kao, jao, kakva sam ja faca. Sad meni je to sasvim normalno. Ja sam sad sve običaj, meni je sasvim normalno i te haljine i tu da se kreće, tu da nose poznate ličnosti. Evo sad imamo tri svetske zvezde koje su uzijele, ali ne zato što sam ja neko i nešto, nego što im se dopalo, pa su kupile. Sad bi mene bilo blam sa ovog stanovišta. Kažem, e, ta i ta žena tog i tog obukla je moju haljinu. Mene je to sad blam. Prije 10 godina bi ja to stavila i sad se gledam, kažem, o, Suzana, stani malo. Pa to je normalno. Zašto radim tolike godine nego da one kupi? Šta si htjela da... 21. decembra imamo jednu lepu reviju. To je na klizalištu Trgu Nikole Pašića u sklopu Zime Beograda i u sklopu cijele te organizacije. Svema nekinke će da budu na klizaljkama, što je baš onako
onako nešto veliko. Frozen, Ledena kraljica je tema i mislim, mi ćemo pokušati da izvedemo, veliki tim radi na tome i stvarno je onako, ako se ne... Tako je baš dobro zamišljeno, odlična ideja. Da, tako da ono, ne znam kako ćemo, imamo te jaknice, te silne... Hoćeš opet imati balerinu? Imaću. Moje zaštitno lice su balerine i tako ja sam bavila se time u mladosti, nebitno, ali obožavam balet i ja mislim da pored tebe i pored vas balerina, ne znam, baš sam onako dobro informisana o tome i pratim. To mi je cijela inspiracija. Sad imamo još jedno uključenje. Znate i to Tanja Rađenović, lice televizije Pink, da vidimo šta Tanja radi nedeljom, da li nešto kuva ručak. Možda nas i pozove, prethodni gosti i prethodnim emisijama su nas zvali, da posle snimanja dođemo na ručak. Tanja, dobar dan. Ćao, dobar dan. Pozdravljam sve vas u studiju, posebno moje drage drugarice, prijateljice, Dušicu i Suzanu. Evo, Dušice. Tanja, šta radite? Spremate ručak, odmarate se, gledate nas? Ručak sam završila, ja danas radim, draga koleginice, kao i vi. I trenutno sam, pošto je ručak gotov, i u pitanju je lazanja, ali zvaću vas idući put. U kolima sam i već se vozim ka Pinku, danas radim. Dobro, a reci mi inače, kada ne radiš, voliš nedeljom, volite nedeljom da se okupite, odmorite? Naravno, volim, pa volim to, zaista volim svaki slobodan trenutak, obzirom da kako radim, radim popodne, ja nekako te slobodne dane volim da budem baš prava mama i domaćica i volim da onda ja pripremim ručak, volim da se igram u kuhinji, volim da pravim nešto slatko, volim da mesim, mislim, stvarno volim da se igram u kuhinji, ja kažem, svako ko ne mora to da radi, kome to nije ono najosnovniji dnevni ritual, sigurno u tome uživa. Eto, ja uživam u tome jer to ne moram redovno da. Ja sam mislila da ćete da nas pozovete da mi posle snimanja dođemo kod vas na ručak, ali eto, ne može pošto radite i vi. Dobro, nema veze. Ne, evo, idući put se dogovaramo. Da budem gostovala kod tebe u emisiji, onda posle toga idemo kod mene na klopu. Važi, važi. Evo, pozdravljamo vas svi iz studija. E sad, ajde, malo samo na trenutak da se ostavimo tih uzora. Ostavimo te uzore u Srbiji. Nedeljom, jel volite vi da se odmarate taj nedeljni ručak, jel prosto postoji neki ritual? Mislim da svako kada ima vremena, a nekako je nedelja najpogodnija zbog prosto tog dana kada uglavnom svi odmaraju i onda živimo, nažalost, u takvom vremenu kada se malo nađe prostora za pravi odmor i onda naravno da. A znate da kuvate? Volite da kuvate? Ne. Ne volim i ne znam, ali mi je žao zato što znam mnogo mojih prijatelja sportista koji su u toku sportske karijere, jer mi u nekom periodu znamo sami dugo da živimo i onda su našli to zadovoljstvo u kuvanju. Ali ja nisam, valjda nisam imao talenta za to, ali žao mi je. Pa da, Suzana, nedeljom, nedeljni ručak. Da, ja pravim inače, mislim, volim to sve i drugo, kad imaš dete, ti si ono, moraš neku tu domaću atmosferu da mu napraviš i uštipke i palačinke. Ovo me interesuje, pošto si rođena Sarajka, ja sam iz Sarajeva, ne znam da radim, mislim, rođena sam iz Sarajeva. Ja znam, pitu, da? Ja ne znam. Sve vrste, vi to kažete. Da razviješ, pored, stvarno. Ja sam iz miješanog braka i moja baka je Đurzida. Jedna, tako da sam ja i tu sve to sam... Imala sam i ja baku, ali nešto ne naučih da razvijam kore. Ali ja sam se trudila, vidiš ti to. Ja nisam. Dobro je za liniju balerine. Ne, znam sve da kuvam, ali sad ne da se kao ono, pa ne baš ono i... Drugo, Tiffany voli to što jedemo i volim i prijatelje da pozovem i to sve i razne specijalitete. Ja mislim da ono da žensko ima to u sebi negdje. Koliko god da smo mi fashion i cool i sve, opet mi opet hoćemo da budemo negdje i žene i onda volimo to razno razne te neke. Dragoljube? Ja obožavam da kuvam. I odlično. Ljudi smatruju da ja jako dobro kuvam. Ja ne znam ni jedan recept na pamet, nego ja gledam pa tako, ako kuvam, ne znam, nešto što se kuva za kašiku, mogu slobodno staviti nekad i čarape unutra. Naravno se šalim. Volim da kuvam i ja imam dosta godina i sad već drugi put to opominjem kao budala. Zato što je kult nedelje izgubio smisao iz nekih ranijih vremena. Zbog toga, to sam htio da kažem. Ja ga održavam i poštujem još uvijek i nedeljom uglavnom sinu kuvam, on dođe sa svojom djevojkom. Jelo će biti dobro onoliko koliko volim čovjeka kome ga kuvam. Dakle, to je od prilike i nedelja mi je za to nekako stvarno posebno. Nekad imam bolje da peko sam jedan put izmislio sam neko jelo sinu, kad sam ustao u 5 ujutru da počnem da pečem meso do 2 popodne na najlaganijoj vati na svijetu.
To je jedan od najboljih ručaka koji sam ikad u životu napravio. To je jednostavno evo nama, bolje što nas... Već postajemo gladni, dosta, Dragoljube, evo, već postajemo gladni. Dušice, jer taj kult nedelje uspevaš s obzirom na sve obaveze? Da, pa da. Ja sam srećim jedna dorčulka jedinica u majke i oca i moji roditelji su veoma mladi, tako da ja nemam potrebu da kuvam, prosto bilo bi... Pa ne znam, da oni da spremaju ručak sami za sebe, pored da dva unučeta i mene imaju. I tako da mi svaki dan zajedno ručamo. I sad po nekim, meni su subota i nedelja, utorak i sreda, pošto to je jedini dan i kad ja ne radim. Ja posle ove emisije idem u Šimanovce da se pripremam za emisiju i radim. Tako da nedeljom da, okupljamo se zajedno. Naravno desi se da se, mislim, svaki dan okupljamo i razgovaramo i sve, ali... Nedelja jeste bila kod mene u porodici, još moja prabaka dok je bila živa, okupljala je celu porodicu. E sad, ja inače volim nešto da skuvam, to jako retko radim i umem, to sam nasledila. Ali koliko često to radi, moja čerka je pravila se neke batake pred dve nedelje i onda volim začine, stavljam, talentovana sam za to. I moja čerka je jela ako jede već drugi onaj komplet, evo. I kaže, mama, što još znaš da kuvaš? Tako da, sada mi tražim vreme za sve to, jer da bih se njima potpuno posvetila, ja onda neke, da bih njih razvezla u školu, ipak da ne bi išao ovako ili onako, spavam 2-3 sata, jer moram da pripremam sve ovo što radim, kao i svako što radim. Tako da volim nedelju, nažalost imam sreće da to radim, ali nađem. Ana, voliš da kuvaš? Volim da kuvam, ne mogu se pohvaliti da kuvam često, ali stvarno volim. Ja doslovno ono sve što ima na frižideru, to nekako bacim pa nešto ispadne, pojede se. Ja moram sve po receptu, samo da vam kažem i da vam priznam. Meni nikada po receptu ništa. Ja sam naučila da imam koreografiju, da naučim koreografiju i da igram po koreografiji. Ajde da vidimo. Sad imamo snimak Tijana iPhone i Stanija Dobrijević, znate o kome je reč, daju autograme. Odnosno, dele autograme deci, evo pogledajte ovo, pa eto, da malo prokomentarišemo, evo vaše mišljenje, eto, pričali smo o tome, i ovo su uzori, evo vidite, ovo su baš deca, školski uzrast, njima su, hajde da kažem, uzori starlete. Evo, svi se slikaju, da. Sa njima. Svi smo čuli. Ne, pa jedan od... Posle koncerta... Daj autogram, ne znam koja je, izvinjavam se. Starlete. Pa dobro, starlete. Pa dobro, jedno se ti sa savremenih televizijskih i medijskih trendova i to je to. Tako će se dodati Paris Hilton koja je isto tako ili Kim Kardashian. Treba da, opet kažem, porodica i sad. Ali ja ne vjerujem da si muzer, nego jednostavno one dođu pred školu, deca zanimljivo i to je to. I znate kako to ide sa tim autogramima i to sve? Krene jedno dete, pa koliko puta sam vidjela, slikaju se i onda kažu, e, ko je ova? Da. Tako da ja mislim da ovo ništa ne mora znači. Jedno dete krenulo i onda... Drugo, ja znam to što nije lično, mislim, kupovala neke haljine kod mene. To su normalne devojke u suštini, to ja nemam ništa protiv, to je samo pitanje izbora, njene profesije, načina koja hoće da bude popularna. Moja Tiffany apsolutno se ne identifikuje s tim, ali bi isto vjerovatno stala kad svi Turci tu i mali moje, što kaže u Bosni. Apsolutno bi se stikla i rekao, vidi ovo što nijem rekla, ajte, čao. Mislim, to nije ništa. To je zanimljivo, to je jedan uzrast. Taj moment popularnosti, pazite, recimo, ja neću da govorim o nepravdama, zato što za mene nepravda ne postoji. Nepravdu mogu sam sebi da napravim, dakle. Za mene je konkretno, evo, ja sam cijel život neka javna ličnost i uvijek mi je bilo smiješno kada neko dođe da mi traži autograf. I osjećao sam se jako loše. Zašto? Pa osjećam se loše, šta da radim, takav sam čovjek. Jer se vi osjećate? Ja volim na sceni kad sam da dobijem aplauz. I ja na sceni volim da dobijem aplauz, ali kad se spustim sa scene, ja se osjećam, dođite sa mnom svake nedelje ili subote ujutro na Kalić pijacu da vidite kako se ja ponašam sa ljudima na Kalić pijacu. Apsolutno smo svi jednaki, zato što to tako treba. Ne,
Ne. Svi mi znamo ko je ko, ko je šta. Ali ne vidim nikakav razlog da bi ja sad trebao nekome sa neke bilo koje vrste visine, ne. Osim sa scene kad dobijem aplauz ako nešto dobro osvira. Ili kad se da dobar go. Ili, no. Razumijete, dakle, svaka pažnja svakog pojedinca u njegovoj uspješnosti treba da bude i opravdana i da je ovaj, svi podržimo. Ali autografi u histeričnom izdanju, to su vještački napravljeni. Mi smo ovdje svi u studiju, ja sam sigurna, znam da jesmo normalne osobe koje se bave svojim poslom. Mi ne slikamo Rolex, a to je ono, pored menjača na kom piše Porsche. Mislim, prosto nismo ti likovi da bi nam to, da bi nam to bio sistem vrednosti. Svi smo svako u svojoj branši radili na sebi, radili na tome i ja stvarno mogu da kažem da ovdje, onako, mislim, dajde da ću govorim sebi, jedna šmekerska ekipa gostiju i na čelu sa tobom kao voditeljem. Tako da, mi ne pripadamo sad samo toj instant popularnosti, da. Nego nekome koji, ljudima koji itekako rade na sebi i dan danas imaju neke, pa i obične snove. Mislim. Da. Šta vi, nisam čula vas, nešto mi... Pa ne, nisam. Što se tiče Starleta. Pa nemam ništa, to je danas, da. Nije to ništa... Postoje planetarno popularne ovaj, osobe koje se bave tim. Nije ni to baš lako biti tamo slikati se popularno. Nije, mislim, dobro, nije to tako lako. Pa nije lako. Zavrediti pažnju određenog broja ljudi. Ja, dobro, mislim da malo mešamo. Biti popularan i biti uzor su dva različita pojma. Tako da ne bi to mešao. Ovaj, a to što se tiče to slikanje autografa... Da, jer je bilo nekad neprijetno. Ja, na primjer, nikad nisam uspeo, a dosta sam dugo u tom javnom životu od svoje negdje 14. 15. godine kad sam već počeo da se bavim sportom skoro profesionalno. Ovaj, nikad nisam uspeo da se naviknem na tu popularnost, iako posle kao za inat i nakon sportske karijere sam ostao u javnom životu. I uvijek mi nekako smeta kad me gledaju i uvijek bi nekako voleo me ne gledaju. Uvijek bih voleo da mogu ulicom da prođem normalno. I nisam uspeo nikada da istinski uživam u tome. Ne znam zašto. I nekako, valjda nemam to u sebi i najviše volim kada mogu da se ponašam normalno i kada nekako svestan sam ja da činjenica da me ljudi poznaju, da te onda malo više i gledaju kako si se obukao i kako se ponašaš i da si govorio glasno i da si govorio tiho i da li ti je reakcija ovako onakva. Ali bih nekako voleo da to nije tako. Apsolutno isto mišljam. Malo nekad neprijatno, da? Da, i nije da je neprijatno, nego da jednostavno najviše volim kad moram. Ja znam, imala sam trenutke, evo sa Dušicom sam baš bliska. Kad smo skroz onako normalno pa postavimo te fotografije na face, ko neke dve klinke iz škole, stvarno je tako. I to što kaže Aleksandar, malo je to velika odgovornost. Pogotovo evo sad kod kreatora. Sad tebi normalno u svijetu kreator nosi crni duks i farmerice. Mislim, to je apsolutno, ovdje je malo to drugačije. Tebe očekuju da se i ti dobro obučeš, da i ti to sve, evo i kad, to je stvarno previše, jer ti se baviš, ona sada peva, vežba, komponuje, ne znam šta već. I sad ona mora se bavi još time da je styling slučajno ne bude loš, ili će neki kreator prokomentarisati. Mislim, to je prosto nemoguće. Da se i kreator dobro obuče, sam treba mu stilista. Mislim, to je filozofija, sad uzimo drugu temu, tako da je to baš opračenje. Ajde, pošto se bližimo kraju ove emisije, naše nedelje, nekako smo se sad smo otišli u neke druge teme, ali prosto jedna tema uvek odvuče i na neke druge strane, je li tako? Možemo da kažemo da je zapravo, ajde to šaroliko uzori mladih u Srbiji, da može bude od naučnika Nikole Tesle do pevačice sa Ibarske magistrale. Cijela Srbija ima uzora u Nikoli Tesle, cijela Srbija. Dobra, evo ja sam sad to, kako da kažem. Ponosno. Ja sam to sad onako da lepo zvuči. Ja sam malo našali na konto one moje teorije o medijima. Koji snose stvarno ozbiljnu odgovornost. Dakle, neke stvari bi samo trebale da, kako bih rekao, ja ne mogu da znam da li je crna boja lijepa ako ne vidim bijelu. Pored nje. Jel' tako? Mislim, hoću da kažem, dakle, moram da imam da izaberem da bih izabrao uzora. Jer ako je vama natureno samo jedno, šta ćete, ja kad sam bio mali, ja sam recimo, meni je policajac i uniforma bilo nešto. E, ali može i kuvar, sad sam se setila. Izvinite, pošto smo pričali o kuvanju i kuvari su, danas možemo reći više manje, postaju uzori. Poznati kuvari. Da. Dakle, mislim da, kad ju pitak, ja u ovim godinama pričam o uzorima, dolaštenu. Ali, pa majke mi, uopšte da to nekako povežem. Jer vrijeme se munjevito mijenja. Informativni rat je zavladao poodavno. Ovo su sve posljedice.
Razumijete, to nije moglo tako ranije. Ne zato što ja patim za tih najbolje vrijeme koje živiš. Dakle, meni je sad trenutno najbolje. Ali, to mislim da svaki čovjek tako treba da se nosi sa svojim. Jer ovdje imamo dosta dozvoljene laži. Dakle, vi možete da napravite sada, ako dobro smislite, od pjevača seks simbola. Ja bih ga napravio za 3 koncerta. Prvo bih platio 20 djevojaka da se penju na binu da ga poljube. A dvojicu, rekao bih, ako neko poljubi pjevača, neće dobiti gažu. I samo vi gledate tu reakciju, 5000 ljudi na koncertu, kako se to događa. Ja tvrdim da su se te stvari radile, jer dugo sam u poslu. I kako su ljudi dobijali etikete tada, ostajali su do kraja života. No. To je slijepilo. Yes. Dakle, to su sve stvari koje se daju naštelo. Zato nešto, mislim da bi samo volio da bude širok spektar raznoraznih stvari, da bi ljudi... Ja sad kad sretim mladog čovjeka od 18-19, ja pitan ga šta studira, on meni kaže, ja ne znam u čemu se radi. Pogledajte samo koliko imate novih fakulteta i novih zanimanja. Ajde da čujemo i vas, Dušice, eto, zaključak. Zaključak. Šta smo zaključili, ako smo uopšte nešto zaključili, smo ostavili otvoreno, možemo i još neku temu da počnemo sljedeće nedelje. Ma, zaključili smo samo, treba da ljudi vaspitavaju svoju decu i da onako kako da ih neguju prave vrednosti u njima. I naravno, ja se slažem da ne možeš da vidiš, da ne možeš da se diviš, kako je rekao Dragoljub, crnoj boji ako ne vidiš je belo. I to je, crna boja postoji, isprno crna, sveže crna i bela postoji, ona koja je požutela od pranja, isprla se i tako dalje. Mislim da sve stvari treba da se zagrebu u životu, pa da se onda otkrije, da se bavimo njima, da bismo zapravo i mi imali jednu širinu, jer mislim da ja se vodim onom da informacija, znanje, moć se ne daje baš svakom. I mislim da je čovek spreman ili su se nasle deca spremnije za život iz ono što ih sutra čeka, baš ukoliko imaju razne informacije koje njihovi mozgovi u određenim periodima odrastanja mogu da obrade i da treba sve to da se sastavi i u našim glavama i u njihovim. I mislim da treba i dalje, makoliko da je neko uspešan, treba da učimo decu, treba da sanjaju i dalje. Možda neke, ne samo snove koji su vezani za ono što će oni biti sutra i treba budu bolji ljudi radi na sebi. Mi smo im primjeri, da treba da voli neke druge stvari oko sebe kao što je učeno. Ana, koji je vaš zaključak? Pa mislim da u suštini je najveća nekako uloga na roditeljima da djecu najprije upute šta da gledaju kao uzore, na što da se fokusiraju, a šta da gledaju kao nešto što je trenutno, instant i ono, šta su prave vrijednosti. Sve je nekako na roditeljima. Ja nekako, moja majka uvijek rekla, sve nosiš iz kuće i ne pada jabuka daleko od stabla, tako da prosto mislim da je ono na roditeljima nekako ta uloga da svoju djecu upute i da ih znaju da izaberu, mislim, ono, u suštini. Da čujem i vas, da zaključimo. Aleksandar? Nećemo joj zaključiti. Nećemo, da smo zaključili, dobro. Volala bi da čujem, šta? Nemamo šta da zaključimo, razgovarali smo o temama nekako ko da sam u školi. Pa dobro, ali tako završamo moju emisiju. Pa mislim da smo imali onako lep razgovor i da smo otvorili neke zanimljive teme i eto, suštinski zaista svi mi zajedno sa vama kao voditeljko mislim da smo negde imali zajednički stav po pitanju svih tih i otvorili ove nove teme. Suzana? Pa isto tako, mislim, trebamo stvarno učiti decu da na neki način samo to, eto, da zboramo, budu svoje i da, eto, malo smo samo spomenuli da je stvarno taj uticaj porodice ne smije da se izgubi, ali ne može samo i porodica ima jednu veliku ulogu i da pravi te vrijednosti i da kako će deca da posmatraju sve to, da li kao uzore, da li samo kao neke primjere i tako. Znači ono, ali dobro, to je velika tema i to je individualno i do deteta i do svega i do koliko se to menja i u kojim godinama i kako, tako da to sve... Naravno. Ništa, hvala vam što ste bili gosti naše nedelje. Ja sam uživala sa vama. Nadam se i da ste i vi, a i nadam se i naše gledalci. Sada idemo na dva priloga. Idemo do butika Irene Grahovac, a onda ćemo da idemo do još jednog butika Affinity, tako da vidite šta je moderno, šta je aktualno i šta vam preporučuje Irena i šta vam preporučuje butik Affinity. Navikli ste da vam u emisiji Naša nedelja dajemo predloge kako da se dobro obučete. Tim povodom ove nedelje posjetili smo prodajni prostor modne kreatorki Irene Grahovac i porazgovarali na temu krzna koja je poslednjih godina sve popularnije. Irena je sinonim za najbolje krznu u Srbiji, te smo pitali kako ona gleda na tu činjenicu.
Pa hvala ti mnogo, to ću shvatiti kao kompliment. Pa zato što se dugo bavim time. Moj rad sa ovim materijalima traje već jedno 20-ak godina, tako da ako nisam uspela da savladam za to vreme, neću savladati nikada. Mislim da bi bilo glupo da je drugačije i da nisam uspešna u tome. Nekako smatram da ako si već u nečemu, onda možeš da se potrudiš da budeš najbolji. O pojavi veštačkih krzna popularna modna kreatorka komentariše. Ako smo već protivnici nečega, zašto pravimo kopiju toga? Mislim da nema potrebe raditi to, da ako već neko ne želi da nosi prirodno krzno, zašto bi nosio veštačko krzno? Mislim da nema logike nikakve u svemu tome. Ili nosiš krzno, to mi je otprilike kao ono, ne volim svilu, pa ću nositi veštačku svilu, ili ne volim pamuk, pa ću sada kupiti polijester zato što podsjeća na pamuk. Mislim, sve to po meni je potpuno nenormalno, znači ili nosiš krzno ili ne nosiš krzno, šta će ti veštačko krzno? Pitali smo i kakvu grešku devojke inače prave kada su krzna u pitanju. Osnovna greška koju devojke prave kad su krzna u pitanju, pa vidi, 90% moje proizvodnje je proizvodnja montona. To je jagnjeće krzno i to je otprilike politički potpuno prihvatljivo. Tu sam vrlo korektna, jer slogan je wear what you eat. Znači, nosimo ono što pojedemo. Prema tome, tu mene niko ne može da optuži, ja sam poslednja u tom lancu koji se bavi uopšte proizvodima životinjskog porekla. E sad, gde devojke greše? Devojke greše kada kupuju pre svega krzna lošeg kvaliteta, to su krzna koje su otprilike raspadaju linije i tako dalje, ali mogu i to da shvatim s obzirom da je poslednjih par godina zaista bilo u trendu krzno i ne može svako da priušti dobar odevni predmet, onda naravno ide na neke jeftinije varijante, tako da ne mogu da osudim. Osuđujem ako se, recimo što ne volim da vidim, ne volim da vidim bundu, pa šubaru, pa ne znam još neki detalj. Znači ako je detalj od krzna, onda bi trebalo da bude samo jedan komad od krzna i sve ostalo da bude neka druga vrsta materijala, otprilike tekstil. Mislim, tu mače dole koža, gore koža, krzna i sve to je onako preterivanje. Znači tu se greši i to bi bilo otprilike to. Često mislimo da su komadi poznatih modnih kreatora veoma skupi. Irena za kamere naše televizije komentariše istinitost tih konstatacija. Naravno da nije, naravno da nije. Uvek imam običaj da kažem da mi koštamo koliko par dobrih čizama, tako da to nije ništa što je nedostupno bilo kome, pogotovo što se mi bavimo prodajem i na rate, znači sve mogućnosti odloženog plaćanja, tako da to svako može sebi da priušti ako želi zaista dobar predmet koji dobro stoji. Ne kažem da sam jedina i najbolji, ima dobrih proizvođača, ima dobrog dizajna, ali ono što nosi potpis Irene Grahovac je uvek malo drugačije od svega. I žene koje prvi put dođu u moju radnju, mislim da ne odustaju, nekako prebrode tu prvu tremu, a ne znam zašto bi je imali, ja sam jedna sasvim obična žena koja proizvodi sasvim obične stvari. Pitali smo je i kako treba kombinovati njene modele, kao i da li njena krzna mogu da se kombinuju u svaku odevnu kombinaciju. Uz novogodišnju haljinu, to je ovako jedan predmet. To je jedna vrlo kratka bunda ili kep od vrlo kvalitetnog merca, u pitanju Black Glama, i to je večna stvar, to je nešto što možemo da zamislimo od Audrey Hepburn preko ostalih hollywoodskih diva pa do naših lepotica. Znači, ovo je nešto što se nosi preko večernih haljina i to je novi proizvod koji se zove Irena Grahovac Mink. 21. vek nam je donao jedno potpuno oslobađanje što se tiče nekih modnih pravila. Više ne postoje, hoću reći. U svakom slučaju, sve što je kemp, znači neko koketiranje sa kičom, može da prođe. Samo ako nije totalni kič, o tome ne bih, pošto zaista nema smisla, ali svaka vrsta osmišljenog kiča, što podrazumeva kombinovati sve i svašta, može da dođe ovdje, tako da u principu ja obožavam, recimo, dobra krzna i džins da vidim, čak pocepani džins. Naravno, dobra krzna uz večernje haljine, ma krzna ide u sve, tako da to nema greške. Za sam kraj istakla je da su u toku veliki akcijski popusti. Upravo imamo veliku akciju u Merkatoru gde imamo čak do 70% popusta i u svim našim objektima, pre svega u Uzu Mirkova, Delta City, Big Fashion, Bulevar Kralja Aleksandra 86, svuda su popusti makar 30%. U Nušićevoj broj 20 nedavno je otvoren novi butik Affinity, kutak sa sofisticiranom garderobom za dame prefinjanog ukusa i stila. Butik Affinity se i dalje drži svog usmerenja ka kombinacijama u kojima se naglašava skandinavska jednostavnost i funkcionalnost sa jedne strane, kao i dašak glamura sa druge, prateći želje i zahteve onih žena koje znaju da je garderoba pre svega izraz ličnosti koja je nosi.
Brendovi zastupljeni u novoj prodavnici namenjeni su savremenoj i samosvesnoj ženi koja se ne krije iza svoje odeće, nego diskretno i nenametljivo iskazuje svoj šarm i samopouzdanje. Savršeni krojevi, vrhunski materijali i neočekivani detalji čine svaku haljinu, suknju ili bluzu umetničkim delom, a žene koje ih nose ostavljaju utisak bezbrižnosti, senzualnosti i suptilnosti. Svojom ponudom u novoj prodavnici Butik Affinity vešto balansira između najboljeg i najlepšeg, ne dovodeći ni jednog trenutka u pitanje večiti, očaravajući i neodoljivi sklad žene i vrhunskog odevnog predmeta. Došli smo i do rubrike koja je namenjena upravo vama ženama, dobro može i muškarcima, ali je to ipak kutak za ženski trenutak, jer vam se sviđa. Vam se sviđa kako je naš Uroš Markovo osmislio. E sad ću ja da vam kažem, tu je Nataša Tomašević Zmbov, ovo Zmbov me uvek kako buni, jel, ispred Diva Laser centra i naravno tu je Darkor ispred Purity Akademije. Imamo dosta toga da pričamo o ovom ženskom trenutku, ali ajde da kažemo o Darko, šta to danas preporučujete našim gledaocima? Da, prošli put smo pričali malo o scenskoj šminki, sad se vraćamo malo na to nešto nežnije. Evo, Milica na Mariji pre svega radi korekcije lica, pošto Marija ima četvrtasto lice, pa će malo da joj suzi. A možemo da vidimo to malo kako je Marija? Dobro, malo ima, dobro. Jeste. Dakle, u predelu viličnih kostiju će da joj zasenči malo lice. Oči ćemo raditi malo nežnije, ali ipak ćemo raditi korekciju jer Marija ima duboko usađene oči, pa je i arkada istaknuta, nju ćemo malo zasenčiti. I ovako osnovne korekcije lica što se tiče, znači malo ćemo istaknuti jagodice. Dobro, a kažete mi, znači sa šminkom je dosta toga moguće uraditi? Jeste. Pre svega, šminka se ne zasniva samo, ona je davno izašla iz pozorišta i tamo negde 30. godina, 30. kada je izašla, kada je postala i komercijalno upotrebljiva. Ljudi stalno eksperimentišu i to je nešto što upravo danas možda imamo i toliko tehnika šminkanja koje možemo da primenjujemo, dakle, na različitim oblicima očiju, na različitim oblicima lica. Upravo je poenta i zato mi imamo na, recimo, našem kursu, učimo čak malo i matematiku, malo likovnog, teoriju boja. Kako znači, matematiku? Pa recimo, svako lice u sebi, idealno lice, ima zlatni presek, recimo. Pa obrve, recimo, iznad našeg oka treba da stoje u zlatnom preseku u odnosu na oko i nos. To je nešto, to su neke onako male cake koje mi zapravo pokušamo. A Dragan sve vreme gleda mene, nego mene impresuje. Ako je recimo stvarno ima neko široko lice, pretpostavljam da onda se senči ovaj deo, je li tako? Jeste. Senči se upravo vrh jagodice. Dobre. Da bi se suzilo lice. Ide malo nešto tamnije ili kako? Jeste. Ide bronzer, pomenilo. Ali zato highlighter onda neće ići skroz do vrha jagodice, nego Dobre. Će da recimo kao kod Marije, da se zaustavlja tu negde posle ivice oka. Dobro. Ajde, Nataša, evo, pošto vi sve vreme gledate, da uključimo i vas u ovaj razgovor, gdje se zanimljivo. E sada ovo nešto što možemo da napravimo, odnosno uradimo neke korekcije sa šminkom. E sada, kada ne možemo da uradimo neke korekcije šminkom, sa šminkom, onda mi dođemo kod vas i evo, s obzirom da je sada zima, hladno, koje korekcije možemo da radimo sada? Šta je preporučljivo? Diva, Laser Centar i ja kao osnivač, da kažem, smo dugo prisutni. Koliko? 26, 27 godina, tako da je to zaista ogromno iskustvo i naravno da smo uvek za ovo vreme, to je više od 2,5 decenije, neke nove uvodili stvari, tehnike, terapije iz sveta dermatologije, anti-aginga. Ali ono po čemu smo svakako sigurno najpoznatiji i skromno, da ne kažem da ne budem skromna, onako ne volim tu reč, lideri, najbolji prvi, ali prvi svakako jesmo sa ogromnim iskustvom, to je laserska dermatologija i upotreba lasera. Što se tiče pitanja vašeg, zaista ono što je korisno i što stalno ponavljamo jeste da se pripremimo za leto tokom zimskog perioda jer se laseri rade
i trebalo bi da se rade u zimskom periodu, jer ne podnose sunčanje, ni solarium, naravno, ni prirodno sunčanje, tako da bismo se pripremili za leto i rešili neke probleme, kao što su, na primer, fleke pogotovo, ili kapilari. Te dve indikacije se apsolutno bi bilo korisno da se rade u zimskom periodu, znači sada negde, i da negde do proleća rešimo taj problem. Potrebno je raditi više puta, zato što laseri dermatološki i ti poluhiruški koji mi koristimo, imamo naravno i hiruški, ali sad to nije tema vezano za fleke, i ovi light, da kažem, IPL tehnologije laseri. Znači, i jedno i drugo ima to kumulativno dejstvo i da biste rešili problem, treba da dođete u zavisnosti od problema, od dubine fleke, starosti, na primer, ili kapilara i tako dalje, 2 do 3 puta, nekad u razmacima od po mesec do 2. Tako da sami možete pretpostaviti da ako sad imamo fleke, kapilare, neki problem, bilo bi korisno raditi, recimo, sad negde već krajem decembra i u ovo vreme decembar, pa preskućemo ja. Ali kažu da se to vraća. Ne, to zavisi šta. Znači, ako radimo fleke, naravno, posle toga kad rešimo fleke, onda na sledeće leto, ako recimo sad imate vi fleke, ja neko, znači rešimo, sredimo, onda sledeće godine kad krene prvo sunce, potpuni sam blok zaštitu, naravno ne postoji i mehaničku zaštitu, da, i šešir i kremu. Znači, ne postoji ni jedan lekar i niko ko će sad cele godine da brine o vama i o vašoj koži. Znači, vi kada odlučite, to treba napraviti lep plan i dolaziti redovno, slušati dermatologa koji radi na samom laseru i kad dođe sledeća godina, kad krene leto, raditi onako kako se kaže po protokolu, da ne bi se fleke vraćale na onaj način. A koliko se nekako bojimo lasera, koliko, kako da kažem, pogotovo ako je neki problem, na primer, na licu, koliko žene, pretpostavljam, uglavnom žene dolaze, mada možda i grešim, ne znam. Pogrešite, da. Dolaze sve više muškarci, zaista. Sve više muškarci dolaze, što ja stvarno i ovom prilikom i uvek pozdravljam. To mi je potpuno fantastično. Kad sam ja počinjala 90-ih, vrlo su skromno dolazili pod nekim čudnim izgovorima, onako stidljivo. A sada dolaze potpuno normalno, onako i traže da reše i bore, i naravno i fleke, i dlake. Dobro, za bore sam pretpostavila. I dlake, na primjer, sve je postalo moderno. Nekad su bili moderni ti testosteronski tipovi muškaraca, što više maljav muškarac, on je bio muževniji i atraktivniji za žene, pogotovo tako. A sada je potpuno nešto to drugačije, što isto je stvar malo i mode. Da li se bojimo? Ne bi trebalo. Mislim da već dugo pričamo o tome, ali često ljudi, zaista kad kažete laser, oni nekako im to deluje, zato što to je posljedica, ipak kad nemate informacija dovoljno i nekog, da kažem, neznanja, naravno, konkretno u Diva laser centru, posjedujemo lasere koji su apsolutno medicinski, dermatološki laseri, rade lekari, sertifikovani, a inače sam laser je jedna, kako da kažem, svetlosna energija, pretvara se u toplotu na određenoj talasnoj dužini i u tom smislu ili koaguliše krvni sud, ili deluje na melanin, na fleku, ili koaguliše dlaku, ili poboljšava ter, ili rešava različite dermatološke probleme na koži lice. Kada radite neke dermatološke probleme, da li smemo da se šminkamo? Kako da ne, obično je prvi dan, ako smo danas došli, recimo na frakcionisaj laser, posle tretmana laserom, ako je za fleku kapilar, čak i ožiljke od akne ili uopšte poboljšanje kvaliteta kože, koža je obično crvena taj dan i par dana se peruta. Tako da u tom periodu nije zgodno baš da se šminkate odmah to večer, recimo jedan dan bar. Znači, do poravka je negde između 24 i 48 sati, tako da treba malo to, ako ste stalno pod šminkom, da iskoristite ili vikend ili neki period, da par dana da se ne šminkate, a posle normalno da se šminkate, kako da ne. Šminka je uvek korisna i lepa. Koliko ovako, recimo, neke probleme možemo i korekcije da uradimo sa šminkom? To ja volim da napomenem i svojim polaznicama na kursu i ljudima koje šminkam. Mi donekle možemo da korigujemo zapravo i fleke, ali to nije niti trajno rešenje, niti može savršeno da se... Evo, recimo, i to crvenilo posle je moguće korigovati, recimo, kolor daš korekcijom. Ali ume da probija crvenilo zapravo i kroz ten. Zapravo je prethodno potrebno napraviti tu kolor korekciju i kod ovih tamnih podočnjaka i kod fleka, čak i recimo kod tih kapilara. Postoje korektori određeni za to.
A sada postoje zapravo i super je što je šminka toliko uznapredovala da danas postoji recimo tečni puder sa zaštitnim faktorom 50. Jeste, naravno. Što može i dobro da dođe posle ovih tretmana. Koji je u boji, koji je lepten, tako da je vrlo korisno. Znači vi u stvari možete da sarađujete i trebalo bi da sarađujete. Znači, još jednom da kažemo gledalcima naše nedelje, znači Smoky Eyes, je li tako? To smo danas, odnosno to danas preporučujete. To može sad, evo, bliže nam se praznici Nova godina, može to da bude recimo izbor za novogodišnju šminku. Jeste, samo što bi na ovu varijantu dodali recimo malo tamnije da bude, malo da bude možda crna u uglovima i možda neki šimer, neke šljokice da bi to izgledalo malo svečanije. Ovo je više možda dnevna i poslovna varijanta. I evo sad još jednom da vidimo, znači ako neko ima malo šire lice, je li tako, kako možemo da uradimo korekciju sa šminkom, odnosno sa bronzerom, je li tako, i sa... Bronzerom i rumenilom, dakle što više senčimo od vrh jagodice i... Recimo u Marinom slučaju ćemo još malo osenčiti vilične kosti, to jest vrhove vilične kosti. Dobro, Nataša, znači još jednom da pozovemo gledalce, evo naše televizije, znači ako imate probleme sada što se tiče nekih korekcija, fleka i tako dalje, na licu, kapilara, sad je vreme. Podmlađivanje kože, znači ono što ima veze sa laserima je sad vreme, refileri, mezoniti i takve stvari se rade naravno tokom cele godine, ali laser bi bilo lakše, prosto je konfornije za vas da radite zimi. Mi radimo cele godine i leti, naravno, ali razumemo, ali ove probleme zbog sunca. Zbog sunca radite i sad pred novu godinu imamo zaista lepe i popuste koje možete vidjeti na našem sajtu. I da iskoristite. divalasercentar.com ili divadermatologija.rs ili da svratite u Prote Mateje broj 9 na Slaviji, pošto je lepa ulica i lepa adresa i tu se sad nalazi Diva Laser Centar. Hvala vam na ovim savjetima u ovom ženskom kutku. Mi smo došli do kraja još jednog izdanja naše nedelje i eto, saznali smo od poznatih gostiju ko su to uzori danas u Srbiji. Vrlo je bila zanimljiva tema. Ja vas očekujem za 7 dana u isto vreme i na istom mestu. A sada vas puno pozdravljam i dalje uživajte u ovoj lepoj nedelji.